U Pirotu imamo negde oko 220 trenutno radnika, radimo znači u jednoj smeni, imamo posla, kapaciteti su puni, u Dimitrovgradu rade 120 radnika, znači ukupno 340 radnika i pri kraju je već opremanje, tako da se nadamo do kraja novembra da bude sve to u funkciji. Koliko će biti radnika angažovano, da kažemo, do kraja godine? Pa mi računamo još jedno 200 radnika.